Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Razgovor. Moj gost Dušan Radaković iz Centra za zastupanje demokratske kulture, nevladine organizacije koja je i deo mreže organizacija Demokratija na delu koja inače prati izbore. U razgovoru govorimo o tome hoće li biti održani izbori na severu Kosova. Naime, počela je kampanja za predsednike opština na severu, za opštine Severna Mitrovica, Leposavić, Zvečan i Zubin Potok. Pre svega, Dušane, hvala što si došao u studiju RTK 2. Hvala vama na pozivu. Da li smatraš da ima uslova za održavanje izbora na severu Kosova? Pa, kao što su svi mediji juče preneli, lepo si naveo za Demokratiju na delu, da bi bilo malo jasnije, mada mi od 2014. kao ECDC smo deo mreže i pratimo kompletan proces na severu, svih centrima, opštinskim centrima, glasačkim mestima i tako dalje, pa bude i oko stotinak ljudi koji radi nadgledanje izbora, da je bilo jasnije za vaše gledalce kao što je CESID u Srbiji, tako je Demokratija dela na Kosovu. Znači, prati kompletan proces, nadgleda kampanju, izbornu, ceo proces, čak u poslednje vreme i koliko troše političke partije na celom Kosovu oko izbora, koje su to novci, bilbordi i tako dalje, naravno izborni dan i nakon toga prebrojavanje u Kosovom polju, u Centru za prebrojavanje glasova, kako rezultate, proces, proprati se i tako dalje. Izađemo sa rezultatima to veče izbora, negde kod 10:30, izađemo sa preliminarnim rezultatima koji su 1% gore-dole može ići, statističke greške, što kažu. Tako da, odgovor na tvoje pitanje je bukvalno bilo u saopštenju juče da u ovom trenutku mi predlažemo, insistiramo, nalažemo, kako god hoće tumačiti predsjednici Vjosi Osmani, da se izbori na severu odlože. Jer nema nijedno... Što je glavni argument za to? Pa glavni argument je pre svega neorganizovanost u ovom trenutku, nefunkcionalnost, bezbednost, nedemokratičnost. Nema nijedan uslov nema da danas kažemo sem toga što su gradonačelnici dali ostavke i da treba biti, nemamo nijedan ostali uslov da opštinska izborna komisija pokrene proces. Mi nemamo, faktički, imamo na papiru opštinsku izbornu komisiju koja je napravljena u Prištini. Nekako ceo proces vodi Centralna izborna komisija CIK ovde u Prištini, daje naređenje bez uopšte sagledavanja realnog činjeničnog stanja na terenu. Mi smo imali dovođenje preključe specijalnih jedinica. Kako ti je to delovalo? Nešto što bi trebalo da bude demokratija, onda je... Koja demokratija? Videli smo incidente, dakle, jedan vid nasilja. Naravno. Verujte mi da sam blizu i živim od opštinske izborne komisije, možda na 50-ak metara u zgradi. Verujte mi da moje dete se frustriralo od sirena, bombi i tako dalje. Čemu onda izbori? Koji izbori? Mi nemamo opštinske izborne komisije u ovom trenutku. Imamo postavljene ljude koji, bit ću iskren, ne znaju na karti gde se nalazi Leposavić ili Zvečan. Nikad nisu bili u životu svom u ovim opštinama, a trebaju da budu predsedavajući opštinske izborne komisije da organizuje proces. Znate koji je to proces gde 15 dana, 24 sata se radi da bi se obični izbori za bilo šta organizovali? Priprema škola, priprema materijala, obezbeđenje sa policijom, koje, by the way, mi u ovom trenutku nemamo na severu, škole, gde će biti, koje učionice, koliko ljudi, trenažni proces ljudi koji će biti po učionicama, kako, šta, koje su zamene, pa do vozača, do prosto ko će da, koja policija će da nadgleda taj materijal koji dođe u subotu večer. Bukvalno kad se rade izbori, evo, onako plastično, od petka, uvek su izbori nedeljom, ja od petka ujutru, bukvalno, jer od 2014. svake izbore radimo, ja lično i ljudi koji rade sa mnom, verujte mi da od petka ujutru ne spavamo do utorka ujutru. Utorak ujutru se zakucamo i ono 24 sata spavamo. Možda verujte kad su izbori.
a mi u ovom trenutku još uvek nemamo ništa što možemo da radimo, nemamo još, nismo akreditovani, još nisu poslate akreditacije, ni medije, ni nikoga. Tako da, nekako mi je ceo proces u nekom čudu... Da li su ovo opštinske izborne komisije funkcionalne? Ne. Ne. Policija je pokušala prekoče da dovede te u opštinsku izbornu komisiju, da ih uvede u te kancelarije da bi radili. Da ne ulazimo u politiku i u proces zašto je kako protesti ili ne, ali mi nemamo funkcionalnu opštinsku izbornu komisiju. Da budem iskren, meni je nenormalno da predsednik opštinske izborne komisije u Leposaviću bude čovek iz Vučitrna. Ili predsednik opštinske izborne komisije Zvečan, nemoj da me držite za reč, neku opštinu ću da pomešam, bude čovek iz Mališeva. On ne zna na karti gde se Zvečan nalazi, ljudi. Nikad u životu nije ušao u Zvečan, a ne da zna koje su škole, gde je koja biračka mesta, koja su srpska, koja albanska, gde ima više podela po 900 ljudi, možda građani da nalazimo u neke detalje koje ne treba da znaju. To su ljudi koji rade izbore, samo određeni broj ljudi znaju kako funkcioniše sve to. Ljudi koji nikad u životu nisu bili u Mitrovici, Zvečanu, Zubin Potoku i Leposaviću, a ne da organizuju izbore. Da ne pričam o tome, ajde sad, preko 90% srpska zajednica, vi nemate opštinsku izbornu komisiju, jednog Srbija, nemate čoveka koji zna srpski, a ne nešto više. Dobro, iz vlade, iz predsjedništva je rečeno da se čeka procena bezbednosti na severu i da tek nakon toga mogu da odluče hoće li biti održani ovi izbori. Istovremeno, ministar unutrašnjih poslova je rekao da je policija spremna da i da ima kapacitet da obezbedi izborni proces na severu. Ja se plašim da nemamo gore incident nego što smo imali prekjuče. Ako se izborni proces krene. Prvo, ne znam da budem iskren kako će da krene, jer ono što čujem, znam, vidim po sastancima da bukvalno u ovom trenutku nema mesto, naravno škole koje rade po planu programa Republike Srbije neće dati svoje prostorije da bi se izbori organizovali. Ko da organizuje kad nema opštinsku izbornu komisiju? Ko će doći kod direktorice gimnazije ili tehničke škole u severnom delu Mitrovice da razgovara da se da ta škola? A s druge strane, ako dođe policija i nasilno uđe u školu, koja je ta demokratija izbore, kad mora policija da me čuva da bi, šta, sa pancirom da dođem da glasam? Čemu pričamo, ljudi? Koje demokratije pričamo? Izbor je jedan demokratski proces da dođeš i da glasiš, da okružiš ono koga želiš i koga veruješ u tu politiku ili u tu partiju ili tu inicijativu ili šta već. Koji je proces kad ja prvo moram da gledam da li će neko da mi baci kamen, da li će neko da me, da padne šok bomba, da li će neko da me uhapsi što sam ušao unutra i da me čuva iz specijalne jedinice da nosim, ne znam, kao građanin da glasam, a ne plus ja koji treba da gledam ceo proces. Ja sam se šalio na jednom sastavku Demokratija delo, kažem, ljudi, molim vas, jer funkcioniše kao jedna vrsta granta, kažem, molim vas da stavite pancire i šlemove za nas koji nadgledamo izbore. Znači, do te mere, šta treba da nosim pancir da bi nadgledao proces izbora. A drugo, koja je ta demokratičnost i sloboda izbora kad će policija čuvati. Ali evo u ovom trenutku, iskreno da vam najiskrenije kažem, ja ne znam gde mogu da se organizuju izbori. Jer ono što znam je, na primjer, u Severnoj Mitrovici, na tri lokacije gde uglavnom Albanci glasaju, Albanci sami nisu pristali da daju svoje prostorije za organizovanje izbora. Pričamo o školi u mikronaselju, pričamo o privatnom lokalu, u bošnjačkoj privatnoj lokalu u Kolašinskoj ulici kod Tri solitera, gde su ljudi sami rekli ne želimo da damo vas. U ovom trenutku ja ne vidim koje mesto će biti izbore. Šta, vraćamo se na 2000-tu kad smo imali kamione, po kamionima da glasamo ili tako nešto. Mislim, stvarno je potpuno nelogično. Moje neko mišljenje i ono što mislimo i mi u Demokratiji na delu, da je dolazak Eskobara u ponedeljak će neke stvari morati da promeni. To je moje mišljenje isto, da moraju izbori kao što su bili u Podujevu i u Mitrovici odloženi zbog korone, pre svega zbog bezbednosti, jer kažem,
Najveći proces obezbeđivanja izbora je dolazak tog, zove se, osetljivog materijala. Ima neosetljivi, neosetljivi su, ne znam, papiri, oni štandovi gde se glasa i tako dalje, a osetljivi materijal dolazi glasački materijal, glasački listići. Ko će dovesti to? Jer ako, da ne ulazimo sad u politiku, ako dođe specijalna jedinica u Severnoj Mitrovici, imaćemo problem, tako da ko, ja da garantujem, razumete, nema ko, nema opštinske izborne komisije koja sačeka, ja znam ceo proces, sad sam se Boban Dimitrijević, ako pričamo o Severnoj Mitrovici, bivši direktor kancelarije opštinske izborne komisije, sačeka u Južnoj Mitrovici zajedno sa policijom i to dođe u specijalci, da budem iskren, interventna jedinica dođe, ni baš, sećate se, 2013. imali smo lomljenje kutija i tako dalje. Dođe sa policijom do tehničke škole, tehnička škola bude glavna za raspodelu materijala po celoj, pričam, ajde, primjer Severna Mitrovica, jer i u tehničkoj školi ima izborno mesta, učionice, podeli se u Sveti Sava, podeli se za Bošnjačku mahalu, za Tko tri solitera, za Suvido i podeli se za mikronaselje. I odatle bude centar i verujte mi, non stop, sad i policija tu da čuva da neko ne dođe, da ne znam, te listiće dira i tako dalje. E, to je proces kakav treba da bude. Mi u ovom trenutku prvi osnov nemamo policiju na severu. Ko će da čuva taj materijal? Kako će se čuva? Kako će da distribuira? Kako će ta opštinska izborna komisija koja treba da svaki proces zna do najmanjih tančina da organizuje taj proces? Dobio sam neku informaciju da se planira u jednom kancelarijama vodovoda, nova zgrada koja je napravljena na putu od Mitrovice ka Suvom dolu, blizu stadiona Trepče, na samoj granici severa i juga. To je odlukom od pre dve godine taj deo potpao, jer je tu bila škola i u toj školi se glasalo na prvih 3 ili 4 procesa na severu. Ali nakon odluke, i to je opet politički, nije po Ahtisariju, taj deo je pripao da bude Južna Mitrovica i onda bukvalno ta škola i odnosno ta kancelarija vodovoda nove, koji se sada kao šuška da će tu biti izbora, da se tu glasa. Ali taj deo je po toj novoj odluci od pre 3 godine pripalo Južnoj Mitrovici. I onda kako sad opet da se vratimo da bude Severna Mitrovica da bi tu moglo da se glasa? Totalno, kako da vam kažem, možda zvučim čudno za gledalca, ali verujte mi da meni nije jasno kako se planira i šta se planira. I stvarno mi je drago s jedne strane, jer i ljudi, da budem iskreni, Albanci koji vode, koji su u demokratiji na delu, ljudi s kojima tolike godine sarađujemo, su stvarno jasno dali do znanja ljudi, eksperti koji možda i više godina i od mene rade izbore, koji rade celo Kosovo, koji rade po 3000 ljudi, rade izbore, kažu, Dušane, mi ne znamo kako će da se organizuje. I zato juče saopštenje bilo, ljudi mora da se odloži, jer nema političkog konsenzusa da se bilo šta organizuje. Lako je doneti odluke iz Prištine u centru centralne izbore komisije, glasamo u redu, nek se tamo neko gine. Ali nema plana i programa na koji način. Mislim da je neozbiljna juče izjava ministra policije da mi imamo snage koji će to, koji su to izbori, koja demokratičnost, kada te snage trebaju, specijalne jedinice čuvaju, antiterorističke jedinice čuvaju da ti glasaš. Koliko će se uzeti u obzir mišljenje američke ambasade, ambasadora Jeffrey Coveniera, koji je rekao da nema uslova za, trenutno da nema uslova za održavanje izbora na severu? Pa ako gledamo poslednje dve stvari, da je u poslednji minut u 12 sati uveče prihvaćene odluke ambasadora, ako pričamo za tablice 31. i posle za poslednju odluku pre dve nedelje oko tablica, ja se iskreno nadam da će se prihvatiti odluka, jer nekako pričamo, ali nekako niko nas ne sluša, da budem iskren, ajde da se izrazim tako. Mislim da ne dopire ni do premijera Kurtija reči koje su stvarno realne na terenu. I posle na kraju, kada se odloži odluka zbog američkog ambasadora koji je rekao da predlaže na 48 sati, i onda kaže, znate, rekao mi ambasador da može da ispade problem. Zar taj premijer koji ne funkcioniše
mora da zna da stvarno može ispasti problem ako budu te tablice krenule. Isto tako, taj premijer mora da zna da ne može preko ruke da organizuje, da može da nastane mnogo veći problem nego i tablice, da budemo iskreni. Ako je cilj da neko pogine, to je onda druga stvar. Ako živimo u 21. veku da je cilj da neko pogine, da nečija glava padne zbog nečega, ja u tome ne učestvujem. Ali ako trebamo da čekamo da nam 20 puta američki ambasador Kvinte kaže alo, nemojte, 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 i onda kad dođe krajnji dan, krajnji trenutak, šta sad, treba 17. uveče u 12 sati da odlažemo izbore, jel tako? Prva stvar, zašto se baci u pare za štampanje svega? To je trošenje naših para, mojih, vaših poreskih obveznika, ljudi ovde koji plaćaju porez. Zašto da plaćamo materijal i na kraju da to ne bude organizovan? Mislim da je proces odlaganja na određeni period mnogo bolje, možda čak i da se nevremenski ne ograniči, nego samo da se odloži, dok se nađe politički konsenzus oko svega da bi mogli normalno, demokratski i pravi izborni ciklus, kao što smo imali, da može da se organizuje. Dobro, šta u slučaju odlaganja izbora, da li vlada tu ima neku mogućnost da imenuje određene koordinatore, jer smo sada svedoci da je gore na severu određeni institucionalni vakum i da i u bezbednostnom smislu da je to pripadnici srpske nacionalnosti su napustili kosovsku policiju i... Ne znam, iskreno, da što se tiče izbora, plan je da, jer po zakonu predsednica Kosova ima mogućnost da odloži izbore na određeni period. Možda bude mesec, dva, tri, pet, šest, godinu dana, to je već do nje i zakonskih regulativa, da informiše Centralnu izbornu komisiju da se izbori zbog najverovatnije bezbednosti, trenutnog stanja, funkcionisanja bez policije, izbori odlažu za taj period ili izbori odlažu do daljnjeg dok se politička situacija i bezbednost ne sredi. To je ono najrealnije što svi mislimo, što i ambasadori misle i tako dalje. I mi koji radimo izbore. A što se tiče toga, mislim da ničim neće da se postigne ako se kaže od preključe izjava premijera da kaže znači da treba da imamo mnogo više policije. Čemu? Ja se slažem da treba imati policije, treba funkcionisati, ali treba biti ta policija koja odatle koja zna. Imali smo more problema gde je ta specijalna jedinica policije koje su došle ili u nekim slučaju antiterorističke jedinice koje su jednom odluku prebačene da budu pogranična policija, budu ljudi koji su, znati samom kolegu Miodraga, su udarili na prelazu. Ja sam lično imao problema u Brnjaku sa policijom gde sam na albanskom pitao, 45 minuta su me bezmalo maltretirali, na albanskom tri puta pričam albanski perfektno, tri puta sam ih na albanskom pitao zašto me kontrolišete, šta sam uradio, čemu. Verite mi da i sedište mog deteta su izbacili iz auta, sve kompletno. I na kraju, posle trećeg puta kad sam pitao zašto, šta sam uradio, šef neki od njih, koji ima, ne znam, 3-4 zvezdice, mi je prišao na albansko i rekao, još jednu reč ako kažeš. As nje fjoj. Ja sam se povukao jer bi doživao slučaj kao kolega Milićević što je doživao. Tako da, nakon 45 minuta, verujte mi, motor su otvarali da gledaju kabel na motoru, šta imam i tako dalje. Čekao sam je po zakonu, moraju sve da ti vrate na svoje mesto. Prišao je taj isti šef i rekao je četvorici koji su mi ceo auto izbacili sve iz njega. Rekao im je, molim vas, vratite sve na svoje mesto. Kad su mi vratili sve, vratili su mi dokumente, samo su mi rekli srećan put. Tako da, čemu ta policija? Koga je ta policija uhapsila? Imamo ih tu od maja, juna mesta. Jer jedan krijumčar, pošto pričaju da krijumčari i tako dalje, koga je uhapsila? Samo maltretira narod koji tamo jeste. Jer pričate o kriminalcima, o kriminogenim grupama na severu, svi smo mi kriminalci u narativu i tako dalje. Zašto ne hapse se te kriminalice ako toliko kriminalaca ima? Čemu? Samo služe da maltretiraju običan narod koji prolazi, koji funkcioniše. I svakog dana imamo. Juče smo, sad je najgore što su počeli i KFOR-da, ima problema da skidaju zastave ljudima sa kuće, da ulazajući u obdanište u Leposaviću i tako. Nekako stvara se neka abnormalna, nenormalna atmosfera gde, a verujte mi da je to jedna teritorija koja je polivena benzinom i samo se čeka jedna šibica. S druge strane, plašim se da niko, pa i srpska zajednica, nema više političara koji da kaže kad masa krene, kaže stanite.
To je moje mišljenje. Jer ako krene neki problem, ako krene neki veliki ekses, ako krene masa ljudi, ko će da zaustavi te ljudi? Da li Beograd može to uraditi? Verujte mi, ono što ja živim u toj Mitrovici, ja sam rođen Mitrovčan, nisam neko ko je došao sa strane, rođen, doduše u Južnoj Mitrovici, rođen od 99. živim u, pre rata živim u severnom delu Mitrovice. Verujte mi, bit ću banal, ali verujte mi, ako ispadne veliki problem i ako krene masa ljudi po, u gradu, u Mitrovici, u bilo kom, Vučić neće moći da zaustavi te ljude. Verujte mi. Jer mi nemamo više političara tog, toj klase koja će da kaže ljudima, stanite. Mislim da je s Oliverom to stalo, da budem iskren. Više nemamo tako političara, nažalost. Tako da nemamo neko koji će da stopira masu koja će da zaustavi nešto ako ispadne problem. Čemu onda sve to? Imaćemo ko zna koliko ljudi ranjenih i, ne daj Bože, poginulih. Politički kompromis ste pomenuli oko organizacije izbora. Ko bi trebalo da postigne taj kompromis? Da li Srbiji na severu sa vladom u Prištini ili da Beograd treba da razgovara sa Prištinom o tome možda u Briselu? Pa definitivno i u Briselu, ali naravno i na severu. Ja mislim da je velika greška, mislim da sam i kod tebe baš u razgovoru pričao da tog internog dijaloga ne postoji, koji je pričao sam Albin Kurti u predizbornoj kampanji za prethodne izbore januara sljedeće godine. Mi koji pratimo izbore sećamo se vrlo dobro da je jedna od najvažnijih činjenica koje je tada sam govorio Kurti je da je interni dijalog sa Srbima. Mi do danas mi nemamo ni i od internog dijaloga. Mislim da mora konačno da se sedne sa srpskom zajednicom, se priča koji su to problemi srpske zajednice koje imaju i da mora da se kaže da su uglavnom ti problemi tehničke prirode. Jer kad pričamo o tim problemima, ne pričamo o milionima koji trebaju da se te stvari reši. Imamo mnoge stvari koje su administrativnog tipa koji je jedan klik nekom tamo ministarstvu, da li policije, da li unutrašnjih poslova, da li infrastrukture ili tako dalje. Tako da prvo da administracija ta posao koje zakonski odradi, koji treba da se odradi, pa, a nakon toga ako pričamo o fondovima i tako dalje, to je plus. Tako da interni dijalog, ja sam uvek za da trebaju Srbi razgovarati sa vladom i da nalaze rešenja ako žele jedna i druga strana da razgovaraju, a ja sam uvek podrška za dijalog, svaki dijalog je bolji nego prekjučerašnje nasilje i prekjučerašnji problemi, problemi koji se dešavaju u zadnji period, mislim da moramo u dijalogu, ali plašim se da nekako mnogo se postavljaju neki termini, mora do marta, mora do maja, mora do aprila, jeste da se potrošilo 10-12 godina od prvih, od Borka Stefanovića na vamo i od 9 i po godina sad već od Brisela, Briselskog sporazuma od 19. aprila 2013. do danas, ali ipak neke stvari su funkcionisale. Možda ovim odlukama, izlaskom i svega posljednjeg i neorganizovanja dva izborna ciklusa koje su bile u Srbiji i na Kosovu, vratilo proces i nemanje zajednice, vratilo proces pa možda i na 99. godinu, jer ovo stanje koje mi danas imamo je jun 99. Nemamo policiju, nemamo institucije funkcionalne, nemamo opštinu, nemamo sud, nemamo nijednu kosovsku instituciju koja funkcioniše na severu. Znači, mi smo se vratili ne na jul 99. Mi smo se vratili na ajde budem iskren, 15. i 20. jun. Jer tad nije imala ni ta umnih policija, nije imala ništa. Znači, ako je to sve cilj, čemu vodi onda? Dobro. Srbi na severu Kosova svakako bi trebalo da imaju određene institucije. Poznavaoci prilika su mišljenje da će doći do ili stvaranja kosovskih ili povratku srpskim institucijama. Šta je izvesnije po tvojom mišljenju? Verujte mi da ne znam. Ja svakog dana imam dosta sastanaka i sa ljudima koji su izašli iz policije, naravno iz pravosuđa, gde mi je to i fah, i ljude iz opštine. Verujte mi da niko ne zna. Ovo je jedan veliki, veliki vakum koji smo svi mi u njemu. Ja prvi sa organizacijom imam problem, jer ja kao organizacija radimo sa pravosuđem, policijom i opštinama. Mi smo, ajde kažem, hvala razumnost donatora što su shvatili za neke stvari, pa smo neke stvari, ajde kažem, odložili.
ali mi koji radimo sa tim institucijama, mi smo svakog dana bili u sudu, mi smo svakog dana bili u policiji, bili u zatvoru, bili u opštini, radili sa tim institucijama, imamo MOU-e i funkcionišemo na taj način. Mi smo, ajde kažemo, blokirani u ovom trenutku. Mislim da u celom procesu se najmanje misliš, najmanje priča šta je važno ljudima na severu, nego se nekako sa viših distanca razgovara o tome, o našim životima kojima mi živimo ovde. A s druge strane, mnogo manje priča o životima ljudi koji žive južno od Ibra. Što je loše. Nije samo sever Kosova, nego i ljudi u Osojanu, u Gračanici, u Partešu, u Gnjilanu, u Štrpcu, u Kamenici, u Goraždevcu i tako dalje, i tako dalje. Ne žive samo Srbi u Mitrovici koji ja i ostali. Ima još ostalih zajednica i srpske zajednice južno od Ibra. Tako da nekako se svelo samo pričanje o severu, a sve ostale teme se gurnu pod tepih, što je vrlo loše. U Prištini su stava da je kriza na severu nastala zbog novog francusko-nemačkog predloga o normalizaciji odnosa Kosova i Srbije i da upravo predsednik Srbije proizvodi ovu krizu. Isto tako će ljudi u Srbiji reći da ovu krizu proizvodi Albin Kurti. Nekad je dobro što jedni i drugi ne vole nešto, znači da je možda dobro. Često se u prošlosti takve stvari bude nešto korisno od toga što nijedni drugima se ne sviđa. Srbi se ne sviđa jedna stvar, Kosovo se ne sviđa jedna stvar, pa neka stvar, pa onda nađe se neki kompromis. Može pozitivno biti iz tog francusko-nemačkog sporazuma. Plaši me što Evropska unija gura proces da se što pre završi, nekako povezuju na određeni način taj proces sa problemom u Ukrajini, da kao to bude neki pozitivan aspekt svega, da bi to bio primer da se reši pitanje Ukrajine. Mislim da je to pogrešno. S druge strane me plaši i da li je dobro ili ne, mislim da je ono što je bilo Albanija postoje samo neka lažna verzija, da budem iskren. Mislim da ne smatram da to treba biti na jednu ili dve stranice. Jeste, imamo mi Brisel koji je jedna i dve stranice, ali verujte mi, ja sam sigurno čitao samo za pravosuđe mnogo više stranica samo za taj deo. Tako da, pretpostavljam da sigurno postoji mnogo više stranica i dela. Ono što sam čuo poslednje je da nije se mnogo promenile verzije ove što su preključe i naključe došle Prištini i Beogradu, Lajče koje je doneo. Plašim se da nisu velikih promena bila u odnosu na ono prvu verziju koja je bila pre, ajde kažem, možda manje od mesec dana. Ja sam činjenicom, pa možda se slažem i s jednima i drugima, da ajde da imamo neku osnovu da razgovaramo o toj osnovi. Ali plašim se da se gura da taj mart, april budu meseci kada mora da se završi da bi se kriza u Ukrajini rešila. Mislim da mora u potpunosti da se odvoji taj narativ problema sa Kosovom, sa problemom Ukrajini, samo se još veća kriza produbljuje uticaj Rusa i tako dalje na severu. Kog nema, da budemo iskreni, ja živim na severu, nisam vidio Rusa ni jednog, nisam čuo nikad nikakav uticaj Ruske federacije na severu i tako dalje, ili baza koje pričaju sve sada ima i tako dalje. Te su ti ljudi? Ja nikad nisam vidio, verujte mi, iskreno, čoveka ili da sam čuo da nešto Ruska federacija utiče na severu. Nikad u životu. Tako da, treba se, ja sam činjenicom, iako sam mnoge stvari rekao protiv i Briselskog sporazuma i dalje tvrdim, ali sam opet za činjenicu, svaki dijalog je bolji, jer nećemo imati kao što smo imali prekriče stvari. Svaki dijalog je mir i bezbednost prolongiran na duži period. Plaši me, svakog dana imamo da li šok bombe, da li one bombe za decu, novogodišnje, ili imamo prave bombe. Više ne razlikuje se ni zvuk, ni ništa. Tako da nije lepo biti u ovom trenutku i čuti bombu, a imaš dete kao što ja imam, kao što mnogi ljudi imaju. Tako da ja mislim da svaki razgovor, ako jedna manja bomba, ma koja bila, se izražim žargonski, u Briselu se dogovore da imamo jednu manje, ja ću biti srećen. Tako da, ajmo da radimo, stvarimo da živimo normalni život i da se nađe neko rešenje. I mislim da je vreme da se ljudi
koji žive ne samo na severu, opet se vraćam i ljudi južno od Ibra, da nađu šta je prioritet i tim ljudima koji žive. Treba da se nađe neko rešenje, jer ako imamo priču da treba i ljudi južno od Ibra da izađu iz institucije, šta imamo onda to? To onda vraćamo se, kao što rekao, mi sad na severu na 15. jun 99. godine. I nekako nisam 100% siguran da može KFOR sve to da apsorbuje, sve to da zaštiti na najbolji mogući način. Tako da mislim da treba imati neko rešenje i neki mir, barem ako pričaju nešto do tog marta ili do tog aprila, da nađe se, ali mislim da ne trebamo preko kolena razgovarati da mora to da bude datum, nego ajmo da rešavamo probleme i da Evropska unija, budem iskreni, izgubila moć delegiranja i medijacije cijelog procesa, da budemo iskreni. To sam rekao ambasadorima Kvinte, kada smo imali sastanak. Otvoreno, ne može, srpska zajednica je izgubila poverenje u Evropsku uniju zbog cijelog procesa. Ne vodi se proces Twitter diplomatijom. To su ljudski životi. Tako da, ajde da pričamo o jednom normalnom načinu života i normalnoj komunikaciji i normalnom rešavanju problema, ne Twitterom. Ne rešavanje jednom tweetom da se reši situacija. I obaveštavanje naroda kroz Twitter. Ajmo da sednemo, da razgovaramo i da rešavamo probleme za jedan normalan način. I zašto čekam uvek da Jeff, američki ambasador, uskoči da rešava probleme? Ajde da rešavamo sami, da možda ne čekamo ni drugog, nego i sami da rešavamo probleme. Nego mora u 12.05 da kroz Twitter se rešavaju stvari, tako da. Dobro, evo nas na samom kraju emisije, samo kratko, veći deo emisije govorili smo o izborima. Kako ti izgleda politička scena ostalog dela Kosova? Da li su možda na vidiku neki vanredni parlamentarni izbori? Pa pravo da vam kažem, dosta se priča o tome. Različite verzije, čuo sam verziju da treba Vjosa da preuzme samoopredeljenje, i to ovde u Prištini od Albanaca, od prijatelja, jer kao da je Aljbin izgubio kao moć organizovanja cijelo Kosova. Imamo bezmalo tragikomičnu situaciju sa budžetom, gde je budžet 4 opštine koje vodi samoopredeljenje povećan mnogo puta, budžet ostalih opština koje su vrlo važne, kao što je Mitrovica, Priština, Uroševac, ostao isti ili povećan za 1%. Malo je stvarno tragikomično. Ako pričamo iz perspektive ovoga gde sam ja, u civilnom sektoru, vlada bezmalo 3 ili 4 ozbiljna projekta međunarodne zajednice koje je finansirana na određen način blokira. I to pričamo o nekim projektima koji su 20-30 miliona eura, koji treba civilni sektor da radi za ozbiljne neke stvari zajedno sa vladom, gde vlada blokira neke procese. Tako da, haotična je situacija, da budem iskren. Nema nekog pravog puta i vidika na kojima trebamo svi mi ići. Nema sve manje i manje konsenzusa za neke stvari, sve veće jaze između opozicije i malo se opozicija na Kosovu izgubila u cijelom procesu. S jedne strane bi neki da ga podrže, a da bi ušli u vladu, s druge strane da ga maknu, da bi oni bili i tako dalje. Poslednja stvar oko direktora Telekoma Kosova je stvarno, mogu reći, smešna situacija. Na generalno dnevnom političkom nivou je vrlo loša i očekujem iskreno neke izbore, pa da se možda spoje i sa izborima na severu, što bi bilo mnogo drugačije, da budem iskren, da bude spoj parlamentarnih, lokalnih, i ne da bude odvojeno za skupštine dve opštine, i ne da bude samo za Leposavić i Zvečan, nego da bude za sve 4 opštine. Bezmalo, s dužnim poštovanjem, Mitrovica, koja 90% živi srpska zajednica, kompletna skupština, budu Albanci sa Dušanom Milunovićem u skupštini. Skupština je srž jednog grada, ako imamo kompletnu nerealnu sliku i Albanaca koji 90% njih živi južnu Mitrovicu, ne živi uopšte na severu, rođeni na severu, imaju lične karte. Neki ljudi znam, prijatelji su mi, ali je stvarno najblaže rečeno tragikomično. Tako da,
mora da se ajde kažem, reprogramiramo za neke stvari, da malo drugačije gledamo, da se vratimo možda i u Brisel, da malo legalnije, legitimnije, transparentnije ceo proces bude i bezbedniji za sve nas, ne samo koji živimo na severu, nego i imamo, zašto ne napomenuti, svaki, imamo 6 ili 7 zadnjih slučajeva, mislim da ste i vi radili priču, ljudi koji dođu da prijave imovinu, budu uhapšeni zbog slučaja dva svedoka koji su rekli, koji pritom treba da kupe taj plac. Da ne bi platili, ne znam, 700.000 evra plac, da bi kupili za 50.000 evra zato što će čovek optužiti da je silovo ili ubio nekog. Eto, to su institucije koje trebaju da rade proces. Bezmalo je stvarno da 6 zadnjih slučaja ljudi koji dođu da traže svoju imovinu nazad budu uhapšeni. Kako onda dajete sliku da dođe sutra neki čovjek da traži svoju imovinu, znači da bude sledeći uhapšen? Loša situacija i moraju neke stvari da se promene. Možda će ti izbori koji se pričaju, najavljuju marta, aprila, meseca, možda nešto promeniti, ali s druge strane, ako imamo nove izbore marta, aprila, nemamo neki konačni proces sigurno, jer svaki izbori 6 meseci pomeraju i uopšte dijalog pomeraju za 6 meseci, jer nema tog legitimiteta koji će dovesti neko koji nije na vlasti u tom trenutku ili izborni proces koji treba da se organizuje. Ali sam i za to, ako imamo mir, imamo demokratsku vlast koja želi da radi na poboljšanju života svih nas, naravno uključujući i, ja da kažem, iskreno i srpsku zajednicu, za jedan normalniji i da imamo razgovor sa zajednicom u rešavanju problema, a ne ovako svako na svoj način. Dobro, hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, pratili ste razgovor. Moj gost Dušan Radaković iz Centra za zastupanje demokratske kulture iz Severne Mitrovice. Ja sam Siniša Kostić, ostanite dalje uz RTK2. Prijatno.